Znači, pošto stižem skoro do 2000 subscribera, znači fali malo nešto, pa ajde povodom toga da napravim Q&A video, to je pitanja i odgovori. A samo ovo je najava i u komentaru, u komentarima ovog klipa vi postavljate pitanja, bla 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 bla. I ja ću, ako što bude bilo pitanja, ja ću to da skupim i da odgovorim na sva ta pitanja vezano za modove, pošto na svaki peti, šesti klip pita me neko koje modove koristim i onda pre sam odgovarao na svaki, onda stvarno počelo mi smara stalno da pišem koje modove, dobro sad više ništa, sad igram bez modova, ali koje modove sam koristio u njim prethodnim klipovima itd. Znači kažem jednom i to je to, ne mogu ponavljati 300 puta. Zato to u tom klipu može sve da vidite i ostalo pitanje koje god da imate, ništa, to bi bilo to. Pišite pitanja i vidimo se.